Imamo i početak koncertne sezone u Omladinskom kulturnom centru. Sad za vikend smo imali jedan odličan koncert mladih bendova koji su izašli iz samog kulturnog centra. Imamo tamo školu gitare, imamo školu bubnja. Već počinju pojedinci koji tamo rade da stvaraju neke nove grupe i bendove, što mene posebno raduje. Mislim da u zadnjih nekoliko godina tu u našem gradu imamo deficit. Ali i tu idu stvari na bolje. Mi smo prošle i preprošle godine prebacili sve rekorde što se tiče zimske koncertne sezone. Ja samo mogu da se nadam da će ova sezona biti barem slična onim što je bilo do sada. I to je otprilike to što se trenutno radi u našoj omladinskoj politici u Pirotu. Čekamo dva veoma značajna projekta, u stvari jedan je vezan za bezbednost, on je manji, to čekamo rezultate kod Ministarstva omladine i sporta i čekamo jedan veći projekat koji će trajati 4 godine, a bavi se dualnim obrazovanjem u Srbiji. Mi bismo bili jedan od 5 pilot gradova gde se sprovodi taj projekat, ali kažem, dok ne dobijemo konačne rezultate i ne potpišemo ugovor, ja ne bih o tome, ali mislim da se i tu ide u dobrom pravcu. Ukoliko se to desi, mi ćemo podići pre svega svoje kapacitete, a sa druge strane postići zavidan rezultat u našem gradu, kad je omladinska politika i formalno i neformalno obrazovanje u pitanju. Još samo da objasnimo onima koji ovo budu gledali, mladi, pretpostavljam, će se interesovati, mogu li se oni sada priključiti tom projektu kada je poljoprivreda u pitanju, s obzirom da je to još uvek aktuelno, ili ste vi već napravili neku selekciju i imate već one koje će raditi? Mi smo imali javni poziv i po tom javnom pozivu smo odlučili kojih 20 ljudi idu. Međutim, uzeli smo evidenciju onih ljudi koji možda nisu prošli ili su se kasnije javili i objavit ćemo javni poziv da vidimo ko je zainteresovan za tako nešto, da razmišljamo već o prolećnoj sadnji ili o sadnji za godinu dana, zato što je, da budem iskren, ovaj projekat vrlo specifičan. To nije neki šablon projekat koji radimo pri Ministarstvu omladine i sporta svaki godin. Ovo je projekat koji ima nekoliko rizičnih tački. To je projekat koji pre svega zavisi od vremenskih uslova, zavisi od volje onih, znači imamo pretpostavke i rizike puno, od volje onih koji to žele da rade. Kada pitate nekog kapa, da ja bi da zasadim, ne znam, 75 stabala kruške. A kada prođe obuku i kad vidi koliko je to zaista ozbiljan posao, možda se ljudi polakome. Naravno, odgovor na vaše pitanje je, uradit ćemo još jedan poziv da vidimo još koliko imamo zainteresovanih, pa ćemo sledeće godine njih pre svega donirati. Ako ima mesta, donirat ćemo i ove koje da prošire svoje zasade koje smo sada donirali, i to je u stvari taj metod širenja te grupe ljudi ka nekoj zadruzi koja bi trebala da postoji. U svakom slučaju, to je samo prvi korak i kancelarije i ZIP centra i Udruženje građana osveženje u tom pravcu, i mislim da ćemo mi tu nastaviti. Naravno, sve zavisi od nas i od naših korisnika. Ukoliko rezultati budu dobri, ja sam siguran da ćemo imati pozadinu koja će garantovati za ostvarenje nekih novih rezultata. Dakle, imamo već nešto urađeno, pa će donator lakše da prepozna nas kao neke ozbiljne nosioce tog projekta, i nadam se da će se još mladih ljudi javiti za to. Hoće li ovaj projekat moći da živi u buduće? Pa mi smo, sama činjenica kada smo obrazlagali održivost projekta, većina projekata koje smo realizovali su i dalje održivi. Počeš od projekta Kancelarije za mlade, ZIP centra, Omladinskog kulturnog centra, sve je to za sada samo održivo. Što se tiče ovog projekta, znate gde ja vidim održivost? Pre svega, ljudi sade na svom zemljištu. Dakle, krajnji korisnici neće dovesti projekat u rizik zato što bi oni bili na gubitku. To je njihovo zemljište i oni će iz tog razloga biti zainteresovani da se na tom njihovom zemljištu nešto vredno rađe. To je prvo što se tiče toga, a drugo, što smo mi već na ovom projektu doneli odluku da nabavljamo neke sitnije mašine, pomagala koje mogu da idu ka tome, i ako svaki projekat na takav način doprinese da mi imamo neku opremu, onda ćemo stići u nekom trenutku dotle da zaista imamo pravu zadrugu koja svojim članovima može da daje mašine da se služe, da ne moraju da uložu u to, i to takođe doprinosi održivosti ovakvih programa. Ali opet kažem, ja ne mogu da garantujem,
Mogu samo da se nadam, mi ćemo, što je do nas, biti odgovorni, nadam se da će krajnji korisnici biti, poprilično sam siguran u to, pa ako Bog da zdravlje, da se vidimo za godinu dana pa da porazgovaramo o tome. Biće prilike, hvala vam. Hvala vam.